Najprije da vam čestitam za jedan jubilej. 10 godina je i malo i mnogo istrajavati na ovoj medijskoj sceni i na lokalu, ali i u Republici pod uslovima u kojima svi mi radimo stalno, svakodnevno pod ocenom javnosti. Nije ni malo lako. Iz tih razloga još jednom želim da istaknem vaš uspeh u trajanju i da vam poželim da još puno, puno trajete na opšte zadovoljstvo svih nas koji slušamo i pratimo vaš rad i koji sarađujemo sa vama. Od izuzetnog značaja naša saradnja, jer do sad se zasnivala na korektnosti, na objektivnosti, na požrtvovanju, jer puno toga smo odradili više nego profesionalno, tako da sam ja kao direktor škole i neko ko radi u obrazovanju, neko ko je takođe na meti i oceni javnosti, mogu da kažem da smo mi svih ovih godina jako, jako uspešno sarađivali i ja sam zadovoljan vašim radom. Želim vam puno, puno uspeh u daljem radu i nadam se da ćemo sarađivati dalje na opšte zadovoljstvo svih i da ćete redovno i pravovremeno i objektivno informisati javnost o svim medijskim događajima na lokalu kako bi svi mi pravovremeno imali istinitu situaciju i bili informisani.